Srpske dečije knjige vam predstavljaju Kroz igru do znanja. Radna sveska Kroz igru do znanja namenjena je deci predškolskog uzrasta i koncipirana tako da im na kreativan i podsticajan način omogući sticanje neophodnih znanja pre polaska u školu. Uz crtanje, docrtavanje, dopunjavanje, bojenje, brojanje, spajanje, prepoznavanje i mnogo drugih zanimljivih zadataka, deca će naučiti da prepoznaju slova i brojeve, geometrijske oblike i steći će znanje o mnogim drugim pojmovima. Upoznaće biljke, domaće i divlje životinje i saznati gde one žive. Naučit će koliko ima meseci u godini i kako se godišnja doba smenjuju. Bliže će upoznati okolinu oko sebe, saobraćaj, prevozna sredstva i saobraćajne znake. Na samom kraju knjižice moći će da proveri svoje stečeno znanje. Radna sveska Kroz igru do znanja.